I pozdrav svima ljudi, dobrodošli posle dužeg vremena u novu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi sam mislio da idemo da tražimo ove omene ili kako se već zovu, njihov biom, to je gde žive, pošto su mi došli tu pre nego što sam snimao i pobio sam ih i dropali sam evo. Ja sad ne znam kako se ovo koristi. Ovo traje 1 sat. Ok, popijam, ali ne znam čemu služi. Iskreno ne znam čemu služi. Samo da ja skrinujem koordinate. Iskreno, da, šta sam htio? Ako neko zna kako mogu, jel može to uopšte, pošto nisam provjeravao iskreno, da napravim kao neku farmu pčela gdje bi me davale med, da jedem bukvalno med, to može, recite mi kako, pošto imam tamo biom, imam i ovdje, mislim ja biom, nego imam one košnice. Sad ćemo da imamo tamo da istražujem, pretpostavljam da su od tamo došli, mislim iz ovog pravca gdje idem. Kuće, joj, nemamo koske. Dobro, da zapamtimo da tu ima kučići. Šta je ovo? Lama, bravo. Beš možemo kure? Može. Evo, ali ćemo pogledati škure. Nije mi bilo tuko jer iskreno nisam imao motivacija snimati, nije mi se snimalo jer, brate, ne znam, izgubio sam sve u svetu i smorio sam se, iskreno, baš sam se smorio i nije mi se uopšte igralo. Ali pre 3 ili 4 dana napiše mi lik kad će novi video. Nešto to pozor, stavit ću ovdje sliku preko ekrana. Tako je pozoru, vrate, kao respekt za lika. Kao ne znam, možda je neko ko me zna pa sa fake profila, kao da me boosta, da mi da motivaciju, opa selo, idemo sada, da mi da motivaciju, ali kao, brate, niko ne zna, i to ko zna, uglavnom znam koji su im kanali, ovaj baš kanali ima fazon 300-400 suba, real kanal, što bi se rekao, u tome treba. Ništa, da vam nastavim, real kanal, i lik mi napiše kad ću novi video, ja kao fazonu, what the fuck, da li stvarno kao neko mene gleda, kao malo mi je čudno, brate. Iskreno. Kao nikad nisam to zamišljao da će neko da uđe da... What the fuck? Nikad nisam to zamišljao, kažem vam da će neko da uđe da pogleda moj video, brate. Kao pogleda i da prokomentariše i razume. Malo mi je to čudno, iskreno. Kad imam VP domen privlačim raid. Ovo nam treba, vidio sam to je to za karte. Valjda. Da, sad kreće raid. Da, sećam se, ali nema nigde. Shit. Hej. Kako si me pukao ti, bre, jadniče, jadni. Bam. Ubij ga, to, brate. Okej, sad idem na raid. Šta vas je? Mrš. Kako oni ovako kad se sami ubivaju se, to. Promašaj su me. Tako. Ajde. Tako. Slepče. Dropni overall. To je to. Beži. Ovo da jedem. Healuj se. Ne možeš mi ništa slepče. Samo se healujem ljudi. Idemo dalje. Ok. Ušto ima brz hit, jebem u svemu jebem. Mogu li pitanjem konja, koliko još? Ajde, druže. In the new winnings. Da, ljudi, razmišljao sam još nešto da snimam. Kao, ako imate šta da mi poručite neku sličnu zanimljivu igricu. Meni je ovo stvarno zanimljivo, ovako istražujem da jažem konja se zajebavam, brate. Kao zanimljiva mi igrica, for real. Ako imate još neku survival igricu,
da im preporučite ili neko možda zanimljiv preporučite u komentarima, pa ako mi se svidi ja ću da probam, odigraću, pa ako mi se svidi, snimat ću. Samo nemojte Roblox jer ne znam, Roblox mi je isto. I opet se setim aprila, jedne ptice, šta sam kupio, slomljenih krila, a na polju ništa sem kiše, za tobom uzdiše. I gdje su sad oni dani, kad me tuko Zoran Madić. Gledaj koliko loš konj, ljudi moji. Baš smo uzeli najgore konje. Ne veze. Ljudi, ovaj biom mi se sviđa, ovaj kao jungle biom. Mislim imamo i tamo ovaj biom, ali je malo dosta manji. WTF? A, poklali ovce. Čekaj. A mogu ih pripitomiti? Mogu. Dođi po njih. Pandice je. Baš lepo. Konjoslave. Dobro, pa nisam dao na ovom prvom konju ime. Ako se sećate, nisam moglo gluplje konja da doberem. Dobro, nisam dao ovom konju ime, dobro je. Kinulo mi se snimanje nešto, nisam imao dovoljno memorije. Da, nisam dao ovom konju ime i to je dobro jer je poginuo. To je dobro jer nam je ostao name tag, pa možemo ovom konju da damo ime. I opet sam se zajebao, nisam ponao krevet. Bukvalno sam bio u village-u i nisam uzeo jedan krevet. Čekaj, ujam volju, GG. Ali mogu da verujem da nema ništa, apsolutno ništa kao. Ne, hajde malo u ovaj biom, možda ima nešto. Šta je ovo? Kiram konja. Ovo je nešto, deluje mi kao nešto. Stavim konja tu. A mi deluje kao neka podvodna baza, nešto. Ajde. Opa, opet smo našli plago. Ovo nam ništa ne treba realno. To me zanima da li ima, a ne verujem. Ok, ima ovdje još jedna rupa, možda ima nešto, ima neki čest. Ok, idemo u potragu za blagom. Sam uzeo mapu, jes. Ok, na tamo treba da idemo. Ja mislim da treba da uzmemo ovo sedlo i da ostavimo ovo konje jer je očajan, a tamo ima još konja bukvalno blizu naše kuće. I to ću da uradim, iskreno. Realno brže će slijediti. Znate šta ću ja da uradim sad? Ja ću bacim. Ok, znači ovim putem treba da idemo. WTF, šta je ovo? Koljka neka. Dobro, znači tamo. Vjerojatno ovo ostrovci. Pretpostavljam. Epo, to je tu ljudi. Ovdje baka. Tu ne. Dobro, ok. Ovo ćemo da bacimo. Dijamanti. Možda uzmemo kuvenu ribu. I ovo dva ćemo da uzmemo. Samo sekund. Ne znam da li nam ova mapa treba više, kao možda treba. Šta konjačice, čekaj. Ne jadu, ne znam šta je jadu. Dobro, našli smo blago ljudi. GG. Googlao sam čemu služi ovaj Heart of Sea. Iskreno glupost. Mislim kao da diš pod vodom neke gluposti. Ono, šta je ovo? Mislim kao, ok, korisna stvar, ali šta znam, glupo. Si može da diš pod vodom fazon u tom radijusu, gdje ti je to, razumete? Ne možeš sad odeš, brate, 500 blokova udalje, onda dišeš, lup. Ne znam tačno koliko može, kao, razumete šta hoću kažem. Tako da velika glupost. Ja sam mislio da ovo služi nečemu, da kao korisna stvar, ali iskreno očaj. Iskreno zanimljivi su mi ovi efekti što su stavili, kao da je mutnija voda ovdje gdje je ovo blato. A može ono da ne padne, ne može, glupo žabe. Čemu služi ovaj žabe? Kao možda ima neku svrhu, da ne znam. Baš sranje biom, jer sam vidio, vrate, žabe, znate, i kao raku full, ko zna čemu će služe, ali vidio sam ono neko sponovo, kao na YouTube, razumijete. Neko je sponovo u creative na random biomu, kao izgledaju zanimljivo, nisam znao da se sponuju u ovom biomu, tako da, brate, očajan biom, baš sranje. Kao recite mi ako ima nešto u njemu koje je zanimljiv ili ako ima neki itemi zanimljivi, neke stvari zanimljive se rade. Mačka, mec. Mačka nam treba, mogli bi da je pripitomimo, ali imam kuvanu ribu, nemam živu. Da je pripitomimo da nam tera kripere oko kuće, ja mislim. I generalno oko nas, brate. Da. Sad ljudi, najveći problem što ja ne znam da mi je kući.
O. Oho. Dalo je bogato, što bi se rekao. Koliko sranja kuća, rekao i mašće sad, ko zna šta, zlato, dijamanti, pičke materije, nema ništa. Što nemaš nešto u kuću, mučeniče? Što su sirotinje, imaš samo krevet? Ovo, to nam je to što treba. Zabacamo. To hleb. Da, to vam nisam rekao, siguran sam. Ako bih htjeli, mogu da bacim ovako neki gameplay i da bacim komentari kao možete vi da mi šaljete, a mogu i ja kao da smišljam ili svoje neke story time da pričam. Kao ako bih htjeli to, mogu da snimam, jer mi je to iskreno baš zanimljivo, baš volim. Prvo volim da gledam te story time-ove i generalno te priče, brate. Ili reakcije na neki video da radimo. Samo što je bilo moja faca, nego basic reakcija, neki gameplay u pozadini, ja komentarišem. Ako hoćete, slobodno pišite u komentarima, dajte neke ideje. Ja idem sad kući, pa se javim kad stignem kući. I evo nas ljudi kući, stigli smo konačno. Pa znam, epizoda je bila, nadam se, zanimljiva, našli smo neke zanimljive stvari, imali smo raidove, bitke. Pišite u komentarima ako bi htjeli da vidite neku novu stvar. Evo u sljedećoj epizodi završamo konačno kuću. Eto, tako da to je bilo to, nadam se da vam se svidjela epizoda, ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Pozdrav!